Ovo je zaista bila jedna, pre svega, zbunjujuća situacija za sve nas, zato što niko nije očekivao ovakav udar ovog virusa, niko nije očekivao da će to toliko dugo da traje, ali nije kultura prošla ništa ni bolje, niti lošije od bilo koje druge profesije i bilo kog drugog zanimanja. Ja samo želim po hiljaditi put da skrenem pažnju da su sva pozorišta više manje sve vreme radila, odnosno radili su onoliko koliko je to bilo moguće u datom trenutku. Jedino nije bilo tog krajnjeg proizvoda koji se zove predstava i susret predstave i publike. Inače, pozorište kao pozorišne institucije je uvek radila, odnosno sve vreme radila, bez ikakvih ograničenja, onoliko koliko je to dozvoljavalo, koliko su dozvoljavali zdravstvene prilike.